Svi znaju da su dinje veoma ukusna i korisna hrana. Ali malo ljudi zna koliko su moćne semenke dinje. Kada budete saznali kakav uticaj na vaše telo imaju ove semenke, više ih nećete ravnodušno bacati. Od sada, svaki put kada budete jeli dinju, vi ćete se setiti ovog videa. Ako ostanete sa nama, saznaćete kako da napravite ovaj čudesni napitak koji ima moć da uklanja upale, čisti bubrege, želudac, jetru i pankreas, popravlja memoriju i potenciju, ublažava depresiju i nesanicu, podstiče iskašljavanje. A najvažnije od svega, može vam pomoći da se otarasite dosadne bakterije Escherichia coli. Jer semenke dinje imaju sposobnost da eliminišu skoro sve urinarne infekcije i upale. One su melem za bešiku i sve mokraćne puteve. Pa možemo da krenemo. Za lekovite pripravke izaberite seme od zrelih dinja. Operite ih pod vodom. Tako će biti temeljno očišćene od pulpe. Položite ih na ravnu površinu i osušite. Za taj posao je najbolje da koristite karton ili debeli papir. Sušite ih isključivo na prirodan način. Semenke dinje će se potpuno osušiti za nekoliko dana. Za to vreme, barem 2-3 puta dnevno, seme je potrebno promešati da se ne bi ulepilo. Ulepljeno seme nije idealno za čuvanje, jer može da počne da truli, dok pravilno osušeno seme možete čuvati čak 3 godine. Najbolje je da ih čuvate u papirnoj ambalaži. Kada vam zatrebaju, uzmite 2 kašike semenki i dobro ih sameljite. Nekada se to radilo na ovaj način, ali nije baš lak. Danas imamo blender i mlin za kafu. Za 1 minut dobit ćete savršeno samlevene semenke, takozvano brašno od semenki dinje. To je ono što nam treba. Stavite 4 decilitra vode da provri, pa ubacite semenke da se kuvaju. Kada 1 decilitar vode ispari, skinite sa vatre i ostavite da se prohladi. Nakon toga procedite i podelite ovaj čaj na 3 jednaka dela. Svaki će imati po 1 decilitar i to je doza za 1 dan. Dakle, pije se po 1 decilitar čaja 3 puta dnevno, pola sata pre obroka. Ako želite da se otarasite upornih urinarnih infekcija, terapija treba da traje od 3 do 6 nedelja. Ako želite da se podmladite, a ko to ne bi želeo, ovaj čaj koristite za umivanje. Bićete veoma zadovoljni rezultatom. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj video. Ako vam se dopada, pratite naš YouTube kanal klikom na crveno dugmence subscribe ili prati. Time ćete podržati naš rad. A mi svojim radom svakako podržavamo vas i svima želimo
dobro zdravlje. Srdačan pozdrav!